Poštovani narodni poslanici, pre nego što pređemo na odlučivanje, potrebno je da utvrdimo kvorum.Molim poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u jedinice elektronskog sistema za glasanje.Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 160 narodnih poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i prema tome postoje uslovi za odlučivanje.Pošto je Narodna skupština obavila pretres Predloga zakona u načelu i pojedinostima, stavljam na glasanje Predlog zakona o oružju i municiji u načelu.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 147, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 20 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova prihvatila Predlog zakona u načelu.Pre nego što pređemo na odlučivanje o amandmanima, podsećam vas da su sastavni delovi Predloga zakona postali amandmani na članove 4, 9 i 17, na naziv člana 26 i na članove 32, 35 i 53, koje su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić i Dejan Čapo, na član 5, koji su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević, na član 6, koji je podneo narodni poslanik Željko Sušec, na članove 8 i 11, na naziv iznad člana i član 13 i na članove 16 i 38, koji su zajedno podneli narodni poslanici Dubravko Filipovski, Zlata Đerić i Velibir Stanović, na članove 9 i 28, koji su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, profesor dr. Janko Veselinić, Snežana Malović, akademik Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović-Korać, Goran Bogdanović, dr. Blagoje Bradić, na član 11, koji su zajedno podneli narodni poslanici Vanja Vukić, Milisa Petronijević, Stefano Miladinović i Neđo Jovanović, na član 12, koji je podnela narodni poslanik Dubravka Filipovski, na članove 12 i 29, koje je podnela narodni poslanik Zlata Đerić, na članove 12 i 50, koje je podnela narodni poslanik Velimir Stanojević, na član 29, koji su zajedno podneli narodni poslanici Dubravka Filipovski i Velimir Stanojević, na član 41, koji su zajedno podneli narodni poslanici Dubravka Filipovski i Zlata Đerić, na naziv iznad člana i član 30, koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefana Miladinović, Milisa Petronijević i Nenad Milosavljević, na naziv iznad člana 38, koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefana Miladinović, Srđan Dragović i Nenad Milosavljević, kao i amandmani na članove 36, 11, 25, 31, 38, 42, 47, 48, 49, 50 i 51, koje je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1... amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv jedan, uzdržan niko, nije glasalo 168 poslanika. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 169 poslanika, nije prošao amandman. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 167 poslanika. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić i Dejan Čapo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 161 poslanik. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, magistar Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Jovanović i Goran Ćirić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo
9, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 162 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Dragan Šormaz.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan poslanik, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 171 poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 3. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Stefana Miladinović i Neđo Jovanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao 2, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 171 poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 166 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 4. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Jovanović i Goran Ćirić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 160 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 4. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Stefana Miladinović, Milisa Petronijević i Siniša Maksimović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 163 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 6. amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 166 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština je prihvatila ovaj amandman.Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić i Dejan Čapo.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 106 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 6. amandman je podneo narodni poslanik Dragan Šormaz.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – jedan, uzdržan – niko, nije glasalo 172 poslanika.Konstatujem da Skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Stefana Miladinović, Gordana Topić i Siniša Maksimović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Saopštavam. Za je glasalo 11, protiv – niko, uzdržan – jedan, nije glasao 161 poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 11. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Jovanović i Goran Ćirić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 162 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 11. amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 168 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 12. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević i zajedno narodni poslanici Marko Đurišić, Janko Veselinović, Snežana Malović, Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović Korać, Goran Bogdanović i Blagoje Bradić.Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 162 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo
pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 169 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 12. istovetne amandmane podneli su narodni poslanik Dragan Šormaz i zajedno narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić, Dejan Čapo.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 167 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 13. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Janko Veselinović, Snežana Malović, Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović Korać, Goran Bogdanović i Blagoje Bradić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 165 poslanika.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 13. amandman je podneo narodni poslanik Željko Sušec.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 175 poslanika.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na naziv iznad člana 17. i član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dubravka Filipovski, Zlata Đerić i Velimir Stanojević.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 171 poslanik.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 176 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Jovanović i Goran Ćirić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 163 poslanika.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 17. amandman je podnela narodni poslanik Olgica Batić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 172 poslanika.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 17. amandman je podnela narodni poslanik Milan Petrić.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 171 poslanik.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 17. amandman je podneo narodni poslanik Dragan Šormaz.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 186 poslanika.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 21. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 157, protiv – niko, uzdržan – jedan, nije glasalo 19 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila ovaj amandman.Na član 24. amandman su zajedno podneli poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 175 poslanika.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 25. amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Momir Stojanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 169 poslanika.Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 25. amandman sa ispravkom podnela je narodni poslanik Stefana Miladinović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16, protiv niko, uzdržanih, niko nije glasao 161 poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 25. amandman je podnela narodni poslanik Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržanih, niko nije glasalo 166 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 25. amandman je podneo narodni poslanik Slobodan Homen. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržanih, niko nije glasalo 185 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 25. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Janko Veselinović, Snežana Malović, Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović-Korać, Goran Bogdanović i Blagoje Bradić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržanih, niko nije glasalo 166 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 25. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Ivanović i Goran Ćirić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv niko, uzdržanih, niko nije glasalo 166 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 25. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko. 1, protiv niko, uzdržan, niko nije glasalo 187 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 26. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Ivanović i Goran Ćirić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 172, protiv niko, uzdržan, jedan, nije glasalo 5 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština prihvatila ovaj amandman. Na član 28. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dubravka Filipovski, Zlata Đerić i Velimir Stanović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan, niko nije glasalo 172 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 28. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Neđo Jovanović i Stefana Miladinović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 22, protiv niko, uzdržan, niko nije glasalo 155 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 29. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Janko Veselinović, Snežana Malović, Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović-Korać, Goran Bogdanović i Blagoje Bradić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan, niko nije glasalo 171 poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 31. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Ivanović i Goran Ćirić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv niko, uzdržan, niko nije glasalo 169 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 32. amandman je podneo narodni poslanik Dragan Šormaz. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv niko, uzdržan, niko nije glasalo 186 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 32. amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo
5, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 182 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 36. amandman je podneo narodni poslanik Neđo Jovanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 184 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 36. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 185 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na naziv iznad člana 38. i član 38. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 186 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 38. amandman je podnela narodni poslanik Olgica Batić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 180 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 38. amandman sa ispravkom podneo narodni poslanik Momir Stojanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 182 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 41. amandman je podneo narodni poslanik Velimir Stanojević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 183 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 42. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić i Dejan Čapo.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 168 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 42. amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 182 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 42. amandman je podnela narodni poslanik Olgica Batić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 165 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 42. amandman je podneo narodni poslanik Momir Stojanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 177 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 42. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanovac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Jovanović i Goran Ćirić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 166 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 44. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 184 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 46. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Janko Veselinović, Snežana Malović, Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Hasanović Korać, Goran Bogdanović i Blagoje Bradić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 168 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član
46. amandman je podnela narodni poslanik Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 14, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 163 poslanika. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 48 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dragan Šutanac, Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Jovan Jovanović i Goran Ćirić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 163 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 48 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 175 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 49 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 175 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 50 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Dubravka Filipovski i Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 177 poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 50 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Stefana Miladinović i Milisa Petronijević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 22, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 155 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 50 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Janko Veselinić, Snežana Malović, Ninoslav Stojadinović, Branka Karavidić, Aleksandar Senić, Biljana Kasanović-Korać, Goran Bogdanović i Blagoje Bradić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 168 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 50 amandman je podnela narodni poslanik Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 169 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 51 amandman je podnela narodni poslanik Stefana Miladinović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 168 poslanika. Zaključujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Poštovani poslanici, dobila sam obaveštenje od službe Narodne skupštine da usvajanjem više amandmana na tekst predloga zakona nastupila situacija iz člana 165 poslovnika Narodne skupštine, odnosno da je usled usvajanja tih amandmana nastala potreba da nadležni odbor podnese nove amandmane kojima se vrši usaglašavanje usvojenih amandmana međusobno kao i sa tekstom predloga zakona. Radi toga određujem pauzu u trajanju od 10 minuta i molim da se odmah sastanu Odbor za odbranu i unutrašnje poslove i Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo i podnesu potrebne amandmane, odnosno izveštaj. Sednica odbora će se održati u sali 1 ili 2, koja je slobodna, pa vidi. Za 10 minuta se vidim. Hvala. Hvala. Nastavljamo sa radom. Pre nego što nastavimo sa odlučivanjem, potrebno da utvrdimo kvorum i molim vas da ubacite svoje kartice u jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno je da u sali prisutno 154 narodna poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i da prema tome postoje uslovi za odlučivanje. Uručeni su vam amandmani odbora
za odbranu i unutrašnje poslove i Izveštaj Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Na osnovu člana 165. Poslovnika Narodne skupštine, Odbor za odbranu i unutrašnje poslove podneo je amandman na član 21. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 151, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo šest poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila ovaj amandman. Na osnovu člana 165. Poslovnika Narodne skupštine, Odbor za odbranu i unutrašnje poslove podneo je amandman na član 26. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 150, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo sedam poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila ovaj amandman. Na osnovu člana 165. Poslovnika Narodne skupštine, Odbor za odbranu i unutrašnje poslove podneo je amandman na član 47. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 148, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo devet poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, pristupamo glasanju o Predlogu zakona u celini i stavljam na glasanje Predlog zakona o oružju i municiji u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 157, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao niko. Svi ste pristupili glasanju. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog zakona o oružju i municiji. (2) Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti od požara, u načelu. Zaključujem glasanje: za je glasalo 157, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo. Svi ste pristupili glasanju. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova prihvatila Predlog zakona u načelu. Pošto je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona u načelu, prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – 1, uzdržan – niko, nije glasao 156 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – 1, uzdržan – niko, nije glasalo 156 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, mr Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić i Milosav Milojević, dr Aleksandra Tomić i prof. dr Vladimir Marinković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 2, protiv – 1, uzdržan – niko, nije glasalo 155 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 158 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 18. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, Aleksandra Tomić i Vladimir Marinković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 3, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 155 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, Aleksandra Tomić i Vladimir Marinković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje:
Zaključujem glasanje. Za je glasalo tri, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 155 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 32. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Katarina Rakić, Zoran Babić, Ivan Jovanović, Dejan Radenković, Aleksandar Senić, Veroljub Arsić, Milosav Milojević, Aleksandra Tomić, Vladimir Marinković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo šest, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 152 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 33. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 158 poslanika. Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 37. amandman je podneo narodni poslanik Ivan Jovanović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 148 poslanika. Konstatujem Narodna skupština nije prihvatila amandman. Poštovani narodni poslanici, dobila sam obaveštenje službe Narodne skupštine da je usvajanjem više amandmana na tekst predloga zakona nastupila situacija iz člana 165 poslanika Narodne skupštine, odnosno da je usled usvajanja amandmana nastala potreba da nadležni odbor podnese nove amandmane kojima se vrši usaglašavanje usvojenih amandmana međusobno, kao i sa tekstom predloga zakona. Radi toga određujem pauzu trajanja od 10 minuta. Molim da se sastane Odbor za odbranu i unutrašnje poslove i Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo i podnesu potrebne amandmane, odnosno izveštaj. Sednica odbora će se održati u slobodnoj sali 1 ili 2. Molim vas odmah da to učinite i da počnemo na vreme. Nastavljamo sa radom. Pre nego što nastavimo sa odlučivanjem, potrebno da utvrdimo kvorum. Molim vas da ubacite svoje kartice u jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 153 narodna poslanika, odnosno je prisutna većina od ukupnog broja poslanika i da prema tome postoje uslovi za odlučivanje. Uručeni su vam amandmani Odbora za odbranu i unutrašnje poslove i izveštaj Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Na osnovu člana 165 poslanika Narodne skupštine, Odbor za odbranu i unutrašnje poslove podneo amandman na član 35. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 144, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 10 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti od požara u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 155 poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao jedan poslanik. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti od požara. Sada treba da odlučimo o predlozima zakona o potvrđivanju međunarodnih sporazuma. S obzirom da na navedene predloge zakona nisu podneti amandmani, glasa se samo u celini, imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje. I stavljamo na glasanje predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o readmisiji u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo
150 poslanika, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo četiri poslanika.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Belorusije o saradnji u borbi protiv kriminala, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 151 poslanik, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo tri poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Memoranduma o razumevanju o institucionalnom okviru inicijative za prevenciju i spremnost u slučaju katastrofa za region jugoistočne Evrope 2013. u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 153 poslanika, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasao jedan poslanik.Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Mađarske u celini, Vlade Mađarske o saradnji i uzajamnoj pomoći u slučaju katastrofa, u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 153, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasao jedan poslanik.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Rumunije o otvaranju međunarodnog graničnog prelaza Jaša Tomić – Republika Srbija – Fenj – Rumunije na srpsko-rumunskoj državnoj granici, u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 154, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo. Svi ste glasali. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Rumunije o otvaranju međunarodnog graničnog prelaza Vrbica – Republika Srbija – Valkanj – Rumunije na srpsko-rumunskoj državnoj granici, u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 154 poslanika, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Rumunije o otvaranju međunarodnog graničnog prelaza Nakovo – Republika Srbija – Lunga – Rumunije na srpsko-rumunskoj državnoj granici, u celini. Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 154 poslanika, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona. Samo jednu povredu Poslovnika imam i molim samo malo za strpljenje. Dakle, saglasno Poslovniku prelazimo na odlučivanje o povredi Poslovnika koju je licitirala narodni poslanik magistar Aleksandra Jerkov na sednici 20. februara 2015. godine, 12 časova i 10 minuta. Ona je ukazala povredu člana 27 Poslovnika Narodne skupštine i molim vas da odlučite da li je povređen navedeni član Poslovnika. Hvala. Zaključujem glasanje: za je glasalo 3, protiv 13, uzdržan 1, nije glasalo 128 poslanika. Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje i odlučivanje o svim tačkama dnevnog reda ove sednice, saglasno članu 102 Poslovnika, zaključujem sednicu 7. vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2015. godini. Hvala vam.